Gužva u holu urgentnog centra u Nišu. Građani bez knjižica i uputa proveravaju svoje zdravstveno stanje. Većina njih prvi put je u kliničkom centru Niš. Ovo je potrebno svima nama da se pogledamo, da ne čekamo red u ambulanti, da ne čekamo zakazivanje. Ovako idemo direktno na pregled. Vidjet ćemo koliko ćemo sad da čekamo. Sad je baš prevelika gužva, narod se odazvao. Vidjet ćemo. Dobro, ste prvi put ovde? Prvi put. Je li ide brzo? Ide. Čeka se. Koliko čekate već? Pa, kasnije sam došao, vidjet ću kad ću da završim. Na jedno mesto građani su mogli da prekontrolišu krvni pritisak, urade pregled abdomena ultrazvukom, ali najviše interesovanja bilo je za laboratorijske analize i za tumor markere, za digestivni trakt, debelo crevo, pankreas, jetru, testise i jajnike. Jel često proveravate svoje zdravlje? Ne, evo sad prvi put proveravam. Šta ćete raditi? Pa krvnu sliku, laboratorija i sve što je... Bila sam ranije za abdomen i to... Krvnu sliku sam radila, sad bi na kožno i tumor markere, pošto prvi put čini mi se to rade. Jel brzo ide? Pa ja mislim da ide brzo. Ja se malo čeka i tako. Za dva sata pregleda se i do 600 pacijenata, kako u domu zdravlja, tako i u kliničkom centru. Rezultati laboratorijskih analiza bit će gotovi u utorak, kada će svi građani moći da ih preuzmu i po potrebi nastave dalje u dijagnostiku. Izuzetno je važno, ovo je jako pristupačno, čekanje u roku od pola sata se stigne na jedan od punktova, nije veliko, jako interesovanje veliko, brzo se radi. Vidimo mlađa lica, to jeste prevencija u mlađem dobu, a i vidimo starija lica, kontrolu bolesti koje su već u toku, ali otkrivanje bolesti na vreme sprečava njene komplikacije, sprečava invaliditet ili smrtnost od te bolesti, tako da je jako značajno da se odvoji malo vremena i dođe. Samo u urgentnom centru na prošlim preventivnim pregledima svoje zdravstveno stanje proverilo je 3600 pacijenata. Ali ono što je rađeno prethodni put, to je štitasta žlezda, tu imamo, zato što je veliki broj pacijenata došao u našu tiroidološku ambulantu i kod jedne smo čak našli karcinom štitaste žlezde. Ovog puta je veliko interesovanje bilo i za dermatološke preglede. Mi na klinici za dermatologiju svakodnevno svakako obavljamo dermoskopske preglede, znači preglede mladeža. Imamo i dva puta nedeljno organizovane preglede u kabinetu za digitalnu dermoskopiju i uvek naglašavamo da su preventivni preglede mladeža jako bitni. Prosto bitno da se ti mladeži pregledaju na vreme da bi se eventualno neka promena u početku uhvatila, da bi kasnije tako lečenje bilo što manje komplikovano i da bi prosto pacijenti mogli da dođu do nekog izlečenja. Preventivni pregledi u Niškom domu zdravlja i kliničkom centru se u saradnji sa Ministarstvom zdravlja sprovode u više od 200 zdravstvenih ustanova širom zemlje.